Gledaj, vidi. Kako što mi ja čisti, vidiš? Vidi, sad kreni, stani, ajde ovdje. Čisti, to, vidiš kako mi ja čistim. Danilo, jel ti znaš kako čisti? Da. Tako, da. Vidiš, mi ja sve očisti. Mi ja očisti sve tuda. Znaš li čisto ovdje? Tuda. To. Mija, wrong side. To, sad guraj. To. Ovako. Odlično, još. Sad ćemo je klati još malo. Jel znaš? Sad je koljemo, sad malo ovdje, ja. Ovako. Evo ovako, ja. Evo, to. Evo, vidiš. Evo vidiš me. Gledaj sad. Sad je koljemo, gledaj vidi ovo. Vidi. Vidi. Oj, vidiš. Vidi unutra šta ima. Da. Vidiš šta ima.